odnos. I on mene pitaš jesi ga prevarila. Pa nisam ga prevarila ako sam završila odnos. Kako? A dobro, evo, formalno mislite što hoćete, mene ne interesuje uopšte. Kako formalno, znači, kad do raskin, dok ona nije ovdje rekla da su raskinuli, mi se nismo... Pa šta je prevarila papir? Ili čovjeka? Da je, ej, samo da vas pita, razgraničite, da li je... Stani, Tara, pusti. E, da li je razgraničite, je li prevarila čovjeka ili papir? Izdala je brak, bravo, brak izdala. Koga je prevarila, papir ili čovjek? Brak, okej, Dejana nije prevarila, prevarila je papir. Prevarila je mati. Stani, ne mogu se derat, ne mogu, pritisak mi je visok. Prevarila je mati, čaraj papir. Čovjeka nije, jer kad ga ostavila u ponedjeljak. Možda ga je izdala. Ne znam. A ne može to sad. Kako može to staviti? Šta je prevarila? Ne, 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 šta je Miki rekao? Mjesec dana, ja sam intervju Dalila rekla. Kada me je pitao Darko ili Milan, ne mogu tako Milana, da se sjetim, prva nedelja ili druga, sram kada je počela izolacija. Nemoj, sam, ja nemoj, molim te to da radiš. Da ona nemoj, možda delu. Nemoj mi stvarati to u organizmu. Zato te zamolim samo. 4,5 godine, ti je sumnjao kao. Ti kao ima, imaš sad... Vidi šta si uradila posle 4,5 godine. Kako to veze ima, kad sam ja tebi dala povoda da sumnjaš ti bilo što? I planiraš neku budućnost, ono naše zaustavilo sve. Pa je to normalno? Zamisli da smo mi sve ovo radili, smo radili da sam ja našao neku devojku ovdje i rekao joj, ja s tobom planiram, nićem. Pa je to normalno? Pa ne bi se ubila ja ovdje, sigurno se ne bi ranila, nego bi otišla na žurku, nastavila da plešem, zezala se. A Dele, ti bi to uradio samo u slučaju da ne voliš više Dalilu kao ženu. Šta? Pa ti bi upoznao drugu da je ne voliš više. Da se tebi ide s dobro to. Ne bi nikad ovako uradio. Ti bi... Ne bi ja ovo ovako nikad ne bi uradio. Ja vas ne kapiram. Ne mislim ja o realitiju, nego inače o životu. Da, zato što kaže da je sumnjao, da voliš, da ljube, ne znam što je sumnjao. Ja znam da nikog već nisam varao. Imam onako, oslobuđen sam skroz. Dobro je. Lako je otići, lako je otići. I da je zato Dejan smiren, kada me Darko pitao, Mensur i ja komentarišemo, ja odim kod njega i Milicu u krevet. I ujutru kažemo šta se dešava. Mensur mi kaže, ovi nas žedne vode preko vode, kaže, a mi smo žedni, a oni nose, kako se zove, ovale i ovale voda. I onda sam ja na intervjuu rekla, možda ona Dejanu priča u garderoberu, u nekom ćošku gde je sve to igra, da pravi šovu! Da napada me on, ja više ne da. Ne zanima ali sada nije, ali tada je ona Dejanu pričala i uspostavilo se da to što sam ja sumnjala i što sam rekla na intervju da je to istina. Alo, čovjek mi nabacuje krivicu da sam ja njega varala. Ne snimaj se, to je igra. Znaš da te najviše volim, znaš gde smo došli i evo večera se uspostavilo da je ona njega lagala. Pa što ja skačem na njegovo pitanje? I kako nije prevoja, Milane? Pa care, care! A rekao je da je varala. Visok mi je pritisak. Nije za djevojku ni bilo pitanje, ona skočila kao nešto se raspravlja. Nije joj dosta njenih pitanja. Kako nije pitanje o njoj? Šta je to? Da ćemo, Dejan je rekao da ćemo gledat staru Dalilu. Da. Kako nije? Pa objasni njemu da... On nije normalan, Milan. Ljubomoran je, ko pas. Filip nije normalan. Filip je toliko ljubomoran. A nema šta da bude ljub. Kaže, nije bilo pitanje za mene, ja spomenuta u pitanju. Ona mora njemu nosopati. Ali ja bila u pitanju, šta ćemo vidjeti stara Dalila, kako stara Dalila, ako si ti zaljubljen. Ne znam. Svaku razgovor s tobom tu presedne. Da. Pa i to, zavoli me, nego nemoj mi, znaš, prebacivati osjećaj krivice za nešto što nisam kriva. Nije, nego će to biti opravdanje zbog toga što ona je uradila. Pa to mi će, to mi znamo i gledao se ostavio. Pa nema opravdanja, Dalila. Nema opravdanja, nema opravdanja. Kažeš, Tebra, kriva sam, nemoj da uopšte. Znaš, to je meni najveći problem. Šta? To što se ti toliko mješaš, to je meni najveći problem. Pa verujem da jeste, pa verujem. To. Verujem. Ali onda ima vam da mu kaže, puši mi kurac. Ima problem to kaže. Sad ja problem. Mešit ću se, brate, svima. Vidi ovako, Milane. Ja kad sam pričala ovdje jednu priču, ovi ljudi ustajali... Čekajte, ljudi, da rešimo ovu situaciju. Ovi ljudi ustajali i govorili, a, priznaj, ti si se zaljubila. Ovako, onako, ja ustanem, smijem se tu ko debil na klipove. Oni kao, aha, vidiš, zaljubila se, ovdje pršti od emocija. Ovako, ja kažem, nije tako, polako, šta vam je, znači, ne pričajte gluposti, bla, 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 nije ni bitno. Posle toga, šta se dešava,
vraćanje Burme, ovo ono gore dole, ja skinem Burmu, ne znam nije više šta se izdešavalo. I desi se to kad sam ja ovaj, kad sam, prvo su rekli, ajde, problemi u braku, u trećoj sezoni isto monotonija, gore dole, ovako onako. Na kraju ustanem ja ovdje u ponedeljak, kažem kako jeste. Aj prvo me napadnu za Sandru, rešiš, dobro to mi je Filip prvi rekao da nije trebalo da spominjem, kao možda što nisam ni sad trebala da spomenem ovo kakav će on da bude, što kaže zabole me baš kakav će da bude. Eto, to su te neke riječi koje ispadnu iz mene nenamjerno i znači uopšte ne razmišljam o tome što pričam. I sad na ovu stranu ti stvaraju problem, ti sad ne možeš ni da upraviš svima. Pa ja ne mogu, dobro, pa nije bitno. Stvarno sam sluđena, znači kako ljudi ne razumiju da sam ja 4 godine nečeg što je vrijedilo, bilo važno, sva što se tu izdešavalo, da kažem, pustila niz vodu i uplovila u taj neki drugi odnos. Kako vi očekujete od mene da ja budem normalna? Mislim, kako da očekujete da budem normalna? Desilo mi se nešto što mi se do sada nije dešavalo. Nikad u životu, ne samo u braku, nego ni u jednoj mojoj prethodnoj vezi. Nikad mi se nije desilo da se tako zaljubim, da kao budem na ta neka dva fronta. Ne, desilo mi se, Milane. Ja ne mogu da pobjegnem od toga. Zaista, rekla sam, nisam ušla ovu sezonu da kalkulišem. Da sam kalkulisala, ja bi bila u ratu sad sa 80% učesnika, komentarisala ih, oni bi me mrzili najviše na svijetu i to je to. Matora, meni se ovdje desio život i ako će to neko da osuđuje, neka osuđuje. Ja sam spremna na to što kaže Filip. Naravno da nećemo biti vjerovatno neko ko je podizan u nebo. Tražit će se reakcija i od nas, to je sasvim normalno. Ali ja kažem, ovako mi se nikad nije desilo u životu. I sad ovdje kaže, Matora kaže da kad ste vas dvoje zajedno, da je to ta neka eksplozija strasti koju ona nikad nije vidjela u životu. Pa jeste! Istina, Milane, bre, ne mogu se suzdrže, bre. Ali vrlo kratko, stvarno mi nije dobro, ne zbog toga što sam se iznervirao i to, nego kod nam je visok pritisak, jako. Vidi, bilo ko ovdje ko priča nešto, da li smatraš da Karić, Mića ili bilo ko, s kim pričaš sa strane drugačije, ko ima dvostruke aršine ili bilo šta, jednostavno ne obaziraš se na te neke stvari. Konkretno da ja kažem, ja sam u toj priči, ali kao sad evo, sam rekao da nisam i to trebala sekund, da kažem, stvarno, da mi izletio. Znaš kako vas vidim, sve mi nisi se vrti. Nisi slušao šta je rekao. Majke mi, znaš da meni ovdje bude pritisak, imam rekao, nizak, a ovdje mi bude po 200. Da, ako mogu sjest, Milane, pa reći, molim te, znaš kako mi se vrti. Vidi, činjenica je da sam ja napravio lošu stvar, evo krenut ću od sebe. Znači, neko ko je zauzet, ko je udat, ko je u braku, da mi se uopće svidi i da se upuštam u bilo kakve dublje razgovore, a kamoli emocije ili zaljubljivanje ili vezu. Činjenica je da ona, neko može protumačiti da je izdala brak kao instituciju, papir, matičara, opštinara, sveštenika, kako već ko kaže i kako da se izrazim da me shvatite. Činjenica je da nije napravila dobar postupak i to si nekad i danas da si slušala na radiju pomnije shvatila bi ono što želim reći da čitaš između redova. Činjenica je da nije napravila ispravnu stvar i sama je to rekla pred ne znam koliko da je u problemu, da nije napravila ispravnu stvar i svjesna je toga. Samo kad dođe ovdje, svi mi smo kao životinje kad se malo dotjeramo do zida i naš ono i mačku kad pas gurne do zida i ona jebi ga ne zna šta će pa ogrebe. Ali činjenica je da nije ispala ispravna prema Dejanu. Nije, sam taj razvod ovdje, odnosno raskid i u realitiju i zaljubljivanje, nije trebala sebi dopustiti, ali dopustila se. Jednostavno tako, dešava se ljudima od krvi mesa smo. Da, Dejane, nije ispala ispravna prema tebi. I tu si apsolutno u pravu. Samim tim činom, raskidom, samim tim što si je dopustila dok je u braku da joj ja priđem bliže, da uđe sa mnom u neki kontakt, da tako brzo završi i započne nešto drugo, nije ispravna. I nisi ispravna i obranit se ne možeš, ni te ja mogu obraniti. A da li se ne slažeš s Karićem, s Mićom, s nekim, da li smatraš da Stefan ima dvostruke aršine, tu ti je rekao ovo, ovdje ti je rekao ono. Nemaš pravo da se braniš. Odnosno, možeš reći, ma zaboli me kurac, tako, mi smo loši. Mi smo negativni, mi radimo lošu stvar. Nama je dobro. Jer smo mi zaljubljeni jedno u drugoj i mi smo se zavolili u tom odnosu. Ali činjenica je da si njega izdala kao čovjeka, da nešto. A drugi par je što se ti nisi osjećala dobro u tom braku, što bi izdala sama sebe da nisi njega. Razumiješ? Ti bi izdala sama sebe i sama bi se sebi posrala u usta da si ostala u tom odnosu u kojem si nezadovoljna. Jednostavno,
Jednostavno si stavila sebe ispred njega i bilo koga. Ispred onoga što će misliti ovi ljudi, ljudi vani, bilo ko, isto tako i ja. Sprema na to da bilo ko kaže loše za mene. Ali morate nešto znati. Ona dok nije raskrstila taj odnos, nije meni dozvolila, vidjeli ste na klipovima, ja stavim ruku na nju, ona ju makne. Dok god nije odlučila, dok nije ustala ovdje, dok nije rekla crno na bijelo, ona meni nije dozvolila da ruku stavim na nju. I ode lagano. Na predstavi je radila frku jer sam ju lovio za ruku. Znači, skroz kad je raskinula, tad je krenula u nešto. To sad može neko protumačiti. Iskreno, dobro, super, voliš sebe, krenula si u nešto drugo. Neko može reći, to je jako loše, brak je, sjebala zarad nečega u šta možda ne može joj niko, pa nisam ja frižider da je dobila garanciju na mene. Ja, znaš mene, ja u ovoj situaciji neću. Razumiješ, prošlo je mjesec i nešto dana. Može neko, po meni se vrlo jasno ljudi vide. Kad sam ja 100% u nečemu, kad sam ja 10%. Tako da ovaj... U ovom si 100%. Ali ima svako pravo da kaže... Što nisi frižider? Da imaš, ko što si rekla malo prije, ni ti nisi... Pa što si sam da pobunio što sam ja rekla da meni nije sigurno to zato šta će biti posao? Zato što ja... On se pobunio zato što smo u izolaciji pričali. Nebo, a sad sam čovjek ustane zasno vidiš, kaže nisam vidiš, frižider. Ali ti to ne voliš čut, tako isto i ja. E pa ti si sad ponovio. Ni ti meni nisi garancija. Stani. Neću ni ti stani. Meni nisi garancija, ni ja neću tebi. Neću da stanem. Ali će naš odnos pokazati. Razumiješ, u praksi, ne u teoriji, nego u praksi. Znači, trebamo raditi na tome da pokažemo djelima, a ne riječima. Svačaj nekad, ne mrdaj maramom, nego saslušaj. Razumiješ? I ovaj, situacija, situacija nije dobra. Znači, nismo ispravni. Nije ispala dobro, ispravna. Nije ispala ljubite ispravna prema njemu, to je činjenica. Najbolja je bila meni onaj dan. Najrealnija je bila meni onaj dan. Kad se ustala ovdje i rekla, imam problem, napravila sam problem, griješim, loša sam i takva sam kakva i jest. Ne mogu se preklapa, stvarno mi je loše. Imam pritisak, hoće nešto reći, ona preko mene žvaljavi. Da, normalno. Ni ja na tebe, ni ti na mene. Ja kad sam psa uzimo, imao sam pedigre za njega, ali garanciju nisam imao da li će mi pojesti kauč. Meni ovako treba u životu, pa meni je ovo fenomenalno. Meni je ovo to. Vidiš koja je to budala? Da li ti vidiš koja je to budala? Pa vidiš šta ja napravim, čovjek ustane i kaže nisam ja frižider, nemaš garanciju na me. Dobro, pa ti si rekla pre... Ali ona rekla... Ni košto ni taj papir koji ste potpisali... Isto ono što je rekla ona. Ali košto je i brak, košto i papir nije garancija. Čekaj, stani, prvo ponašaj se. Ponašaj. Ja sam ponovio ono što si rekla malo prije. Što sam ti ja zamjerio, isto tako zamjeraš i ti meni. Ali naše riječi, bit ću tvoj do kraja života i voljet ću te, nije garancija, ali je samo riječ. Isto tako ni ti meni, ni ja tebi. Zato što je to ružno čuti. Ti nemaš garanciju da se ona neće zaljubiti u neku. Normalno, ni ona, ko što je rekla malo prije, da uđe neko drugi. Ali ćemo pokazati dijelima. Ona se kelji, bles. Dobro je rekla malo prije. Da plaćem zbog njega, pa ne pa da mi napome. Plakala si. Da, zbog mene neće. Neće zbog danas mene. Danas da, ali neću. Neće zbog neću mene. Neću zato što... Znaš kako, Milane. Čovjek baš... Milane. Ej. Milane, znaš kako, ja ju samo slušam. Ja ju samo, ona meni zamire što ja ju samo slušam. Ti nisi moja garancija. A ja kad hoću nešto da kupim... Ti ne možeš ju da gledam. Ja ju samo slušam. Ja kad hoću samo da objasnimo po frižidera to. Ne bi volio da joj ja budem. I Maša i Slava. Ja kad hoću da kupim frižider, ja odem da kupim najljepši frižider na svijetu i ne zanima me koliko će da traje. Znaš, ne zanima me koliko će volim da traje. Ne slušaš, žvaljaviš. Najljepši frižider žvaljaviš, tu se svađaš, nije ni bilo pitanje za tebe. Ustaš pa kao za mene bilo suze. Stara, Dalilo, šta ti je? Jest. Nije bilo za moj. Milane, molim te samo još ovo da mu objasniš. Da li je pitanje bilo za mene ili sam ja bez pa bilo za Dida mog pokojnog. Bilo je bilo. Evo. Care, no dobro, laganice. Da ja rekao na radiju da će vidjeti svi stavu. Pa joj, činjenica je, boli me kurac, koja šta je? Činjenica je da smo neispravni, ja i ona. I zdravo, amen. Ja, pa evo što da radimo, neispravni, da budem tuža. To je situacija, ali eto. Pa vi se ispravite. Mi smo ispravni jedno za drugo. Mi, ej, alo, Dino. Kasnije ćeš, molim te za tu vašu seosku pjesmu. Ovaj, da kažem ti nešto, Milane, mi smo ispravni i dobri samo jedno drugome. Prema svima sa strane smo ispali totalno neispravni. I to je činjenica. Jamen! Sali tu luksu, nismo ni matoroj. Sjedi ovdje, slušaj, nek oni donose sud i sjedi. Izvolilo se ako nema. Ovako, kažem ti, druži se. I ona žena kad je počela s njim da se druži, da priča. Znaš da se ja realno. Čekaj, brate, care.